Kad si stekao seksualno znanje, u kom dobu svog života i od koga? Dobio sam seks kad sam bio u Beogradu i na posao, razumiješ, da radim i nađem neku i kažem koliko košta, rekao ovaj seks da se plati, razumiješ, ona kaže 5 maraka, rekao nema problema, rekao ja ću dam 10 maraka, rekao, ali jedan drugo mi je rekao da se, razumiješ, da se ližemo, jedan drugo da se ližemo. I ona kaže nema problema, kaže kolega, kaže to će bude džabe i mi ostanemo uz viski i zajedno počnemo da se ližemo jedan drugome. Razumiješ, a kupatilo se, banjamo, zebamo se, cirkus vodimo, razumiješ, ona mene, ja njuma, ona počne da ga drka, ja počnem da ga ufatim za sise, za picu, razumiješ, i ona počne da se malo, razumiješ, malo tu se razdraži i počnemo da jedan drugome da se faćamo. I onda što postane i nemaš šta, ona mene, ja njuma i tako postanemo uz viski, ali od tim stvari turimo onaj kurtonos se